migranti, da spoštuje, u ime naših objavskih krešna, u ime profesora koji su nam predavali ovim ministru, u ime stručne službe, u ime svih zaposlenih u školi i u moje lične ime. Uspešno ste završili školovanje u ekonomskoj školi Pirot i uspešno položili maturske ispite i bio vam iz srca čestitam na tome. Svedoci smo koliko je poslednjih godina dana bilo naporno, bilo nesvakidašnje, bilo je teško i vama učenicima, a verujte da je bilo teško i nama koji radimo sa vama i radimo za vas. I pored toga smo sve probleme u vodu rešavali, prebrodili sve probleme i uspješno odbrigali kraju i razgunu, ali i ovu školsku godinu. Danas ćete dobiti diplome o srednjem stručnom obrazovanju, vaše diplome, i vi ćete dobiti odlični učenici i učenici struka, a nagrade svi oni učenici koji su prezentovali školu i postigli značajne rezultate na nastavnih i razvojnih aktivnosti. Iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim na divnom provodu na maturskom balu, da ne kažem večeri, na kojoj sam inače došao nepoznat. Dobro, to je priliku da čestitam odeljenjima 4.1 i 4.3 na upornosti i strajnosti i hrabrosti da pričistavim do kraja i da ipak bude poslovan. Hoću da pohvalim i odeljenje 4.4 koje je kraj školske godine obrešao na neki svoj način i pokazao i on Isus Petar i Jedinstva i Bogansko zajedništvo. I moj naklon i potpola za odeljenje 4.2 koje je na svoj dostojanstvenosti i solidarnosti, a znamo kako su udar preživjeli u ovoj godini. Na kraju, tu su odeljenski starešne, sve ovo sam malo pre rekao, to je dokaz da su dobro odradili posao za ove 4 godine, a znam da im je bilo lako sa vama, mislim da to se dobro. Rado se da ćete biti dobri promoteri vaše ekonomske škole Pirot na svakom koraku i želim vam svi zajedno mnogo uspeha u daljem školovanju, radu i životu uopšte.